Evo, stigla sam na more, tražim apartman. Baš ima lijepih, stvarno ovdje prelepih. Nadam se da ću da nađem apartman kod neke divne ženice da me malo čuva i da brine o meni, da mi kuva, da mi sprema. Ja samo hoću ovdje da uživam. Ovdje je lijepo, ali se jako bojim, onaj pas laje i deluje strašno. Ne smijem ovdje. Hajde, vidjet ću vam ovdje, možda ima neki apartman. Dobar dan, je li izdajete možda apartmane? Ne, ne, izdano je. A izdato je sve? Da, da, izdano. Dobro, hvala, čao. Joj, hoću više naći neki apartman ovdje. Vidi ova kamena ograda, kako delo je zanimljivo. Pa, hajde, ući ću ovdje. Gazde! Gazde! Je li ima ovdje nekog? O, dobro je, nema psa. Gazde! Iju, pa u ovoj kući imaju i bazen ogroman, opa! Gazde! Gazde! Šta je ovo, pa ovdje nema nikog. Gazde! Ima li ovdje koga? Verovatno ovdje ima nekog. Gazde! Gazde! Halo! Dobar dan! Dobar dan, gospodična. Šta vam treba, milostiva? Pa došla sam malo na more, na odmor. Treba mi apartman. Da li imate? Imam apartman, gospodična. Ako vam treba, na usluzi smo. O, konačno sam našla apartman na moru. Hvala vam puno. Jel mogu da uđem? Vaše, dragi, izvolite, uđite. Hvala, hvala. Hvala. Evo, poslužite se ako ćete malo voća, kolačića. Jao, voća, pa može, baš pa sam gladna. Pa da. Jao, šta vi ovdje svašta imate? Pa da, izvolite, izvolite. O, hvala, imate i kolače. Imamo, evo, može, uzet ću i kolače. Jako sam gladna, putovala sam dugo. Zeta moje, kako si hvala vam puno. Jao, samo ti uzmi jedni koliko svoje kuće, zlato moje. Divni ste, predivni ste, gospođo. Jako, znate, dobri, jako. Vidim, vidim. Ali smo jako i stari, znate. A imam i starog barbu, on je još stariji od mene, jako je star, ne može ništa jadan. Pa pojela sam na aranđu, baš mi je prijala, a bako, napravili ste tako preukusne kolače, predivni su, ali ja stvarno ne mogu da jedem kolače bez kafe, jel može jedna kafica? Da, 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 zato moje kafica stiže odmah, kaže moje veličanstvo. Sad će babica vama da svoju kaficu, a možda vam malo metem i znate šta? Onoga da zaspite. Morate dobro paziti kad pijete kafu, ko će vam dati kafu, jel čujete? Ode ja vama da skuvam kafu odmah, odmah, odmah. Ju, kakva žena predivna, gostoprimljiva. Bolji apartman nisam mogla naći. Evo, dete, kafica. Baš je po volji kako ti voliš. Jao, pa vi ste i pesnik. Pa uživaj. Hvala, hvala vam, predivna je kafica. Dobar te. Hvala. Odlična, odlična. Baba hoće da meta malo i mišomara u kapicu. Mišomara? Da! Kakvog mišomara? Da! Da, da, pa to! Pa niste valjda stavili mišomara? Pa misliš ti doćeš kod mene koliko da biješ kapu? Pa moram ti nešto metiti. Ne može to tako samo proći. Pa, nešte moje. Bože. Bože, ja mislim da se vi šalite, Iva. Šalite, pa drago mi je da se šalite, vidim ja da je to šala. Znam ja da ste vi dobri. Samo ti uživaj u kapici. Nadam se da se samo šalila za ovaj mišomor. Pa ti to nešto jako sporo piješ tu kapu, dete moje. Ajde ti uzmi kapu pa izvoli napolje. Napolje? Napolje, da, babini, napolju kapu, kaže. Pa nećeš mi sad stalno valjda tu sediti. Ajde napolje pi kapu tu, napolje. Ju, pa dobro i kažete, volim ja napolje da pijem kapu. Da, napolje. Evo, evo, ide. Da, napolje, ajde, ajde. Sala sam da popijem kapicu, baš je lijepo dvorište. A vi, gde ćete vi? Pa ja ću tu sa vam da sedim da pijem kapu. A, ja sam mislila da ću sama. Nećeš sama, Boga mi, ne puštam ja više tebe napolje. Kad je da uđeš kod mene u dvorište, više nema napolje da izađeš.
Kako nema napolje, ni izađem? Jel vidiš onaj podrum tamo? Kakav je ovo podrum? Šta je ovo? Pa zatvorit ću to unutra i više neš izađem napolje. Kuku, pa vi se šalite sa mnom. Ajde, sedite, sedite. Umorni ste, nešto ste loše spavali. Ajde, sedite, bako, sedite. Ja se ne šalim, dete moje, ti se mene jako sviđaš. Jako mi se sviđaš. Ja pa dobro, ne znači da me odmah zatvorite u podrum ako vam se sviđam. Pa znate šta se radi? Kad se neki dođe, onda komu se sviđa, zatvori se u podrum i drži ga u podrumu i ne pušta ga napolje. A... Pa, sedite vi, ajde, sedite da mi popijemo kapicu. Ipak se bojiš, ja? Pa malo, jeste se šalili. Ne znate vi, možda sam ja i neka veštica. Pa, tako izgleda. Piju, pa imate prelepo dvorište, puno cveća. Ko to vama radi? Pa moj deda to sve radi. On ima 80. 90. godinu. Sve on meni radi. Ali ja njemu zapovedam i mora da me sluša kad ja nešto kažem. Da, šta si ti mislila? Da, sad te kafe što si pila. Ju! Ne može više. Zašto? Zašto? Zato što si... Sediš tu dugo i samo piješ kafu, ti šta ne radiš? Ne može tako. Pa šta da radim, skuvali ste mi kafu. Da, sad si popila kafu. Ali... Nema, ali. Nema. Jesi razumela? Da. Nema. Bože, gde sam došla, kakva je ovo zločesta baba. Joj, ali ja sam jako gladna. Ma idem ja pitati tu staricu da ona meni da nešto da jedem. Šta sada radim? Oprostite, gospođo bakice, ali ja sam jako gladna. Jel imate nešto da mi date da jedem? Ajde, ja sam tebi već postavila. Ima lepe prasetine, pa ćeš se najesti. Ima to sve da pojedeš. Sve, da ja vidim koliko si ti gladna. Ja neću džabe da tebi iznosim jesti. Olazi ovamo i sedi i jedi. Ajde, nisam ja tako loša bakica. Ja mogu biti i dobra i loša. Ajde, sedi i jedi. Ju, pa vi imate i prasetine, pa to nije loše. Dobro ste vi, baka. Evo, idem odmah. Dobro miriši ova prasetina, ali malo je puno. Ko će pojesti 3 kile prasetine? Pa nema šanse. Ima to sve da pojedeš. Ili ću te ovim štapom sad izlupati? Jesi me razumela? Nemojte, molim vas. Nema tu, nemojte. Ili ćeš ići u onaj podrum. Nemojte, molim vas, evo jedem. Kazala si da si gladna. Pa ja sam, evo, krenula sam, nemojte me tući. Jedem, evo. Jedi. Jedi, vidiš kakva si mršava, zgoljava. Ko da te niko ne rani. Oj, ne mogu više umreći od ove prasetine. Ne mogu ovo da pojedem sve, a ova će me izmlatiti. Ma idem ja to sve da dam kucama, ona neće znati. Pametna sam ja, prevarit ću je. Idem sve kucama da dam. Bacila sam da vidim gde je. Eno je u dvorištu. Uf, dobro je, uspela sam. Slagala sam je da sam pojela. Idem da je nađem. Bakice. Evo, sve sam pojela, pogledajte, 3 kile mesa, prazna tacna. Pa gdje ti je to stalo? Toliko nemaš ni trbuva. Kako si pa mogla... Pa stalo mi je, poslušala sam vas. Eto. Ali da nisi pojela, vidi onaj podrum. Tamo bi te zatvorila i ne bi izašla napolje. Ko zna da li ti imaš nekoga, mamu i tatu? Možda i nemaš. Nemam ja nikog. Ja sad samo imam vas. Morate brinuti o meni i čuvati me. Onda si gotova. Sad si moja. Ja te mogu pojesti ako hoću. Sad si moja. A ja se baka se šalim. Ne znam da se šalite. Znam, bakice, vidim da se šalite, da ste vi divni. Divni, da. A sad? Idi uzmi svoj kofer, prvo odnesi tu tacnu. Hoću. I uzmi kofer i ono ti je tamo soba tvoja. Hvala. I raspremi sobu. Hoću. Kofer.
Pa baš je lepa soba kod ove bakice, pa ovdje stvarno vredi biti. Što je udoban ovaj krevet. Jao, i ogledalo. E, mogla bi tamo da se našminkam. E, super, sad ću da se šminkam. E, eto, našminkala sam se, baš sam sada lepa. Šta se šminkaš? Ideš spavati, a šminkaš se. Pa ne misliš valjda da ćeš mi krevet zamastiti sa tom šminkom? Pa neću vam zamastiti, pa, kako pa skinut ću je. Pa zacrvenit ćeš mi sve. Ja sam te zato pustila u sobu. Kuku. Pa nema tu kuku. Pa. Nema šminkanja, do spavanja se ne šminka. Pa obrisat ću se, gdje spavanja. Sve ćeš mi zaprljati, o glava ćeš poprljati, vidi. Ko je to vidio šminka, ti se kaže. Sad ako te zgrabim, sad ću te odet pogljaviti bar krevetu. Jesi čula? Jesam, bako. Nema tu mrdanja kod mene. Moraš da budeš fina i čista, ne šminkanja. Nema mrdanja. Evo, odmah idem da skinem. Vidiš papa. Joj, vidim, evo, odmah idem da skinem. Odmah. Joj, Bože. Joj, ovo je veštica. Joj, naopako, ne smijem ni da se našminkam. Joj, moram da skinem. Ova će me stvarno u podrum staviti. Joj, gdje sam ja došla, majko bilo. Jesam obrisala, jesam. Nemam više šminku. A skinut ću i ovu jaknicu. Jer sam se preznojala od ove babe, veštice. Čekaj da vidim gdje je. Idem ja da vidim gdje je ona. Ne zna ona ni krevet da namesti. Ništa ona ne zna. Vidi kako je namestila krevet. Ništa nije lepo namestila. Bako, skinula sam šminku zbog vas. Jer sad dobro. Jako je dobro. Sad si jako lijepa. O, pa hvala. Hvala. Sad mi nećeš isprljati krevet. E, tako je, da. A šta si se tako usukala sva? Kako usukala? Pa vidi kakva si. Kakva sam? Utegla se, a daću ja tebi jedan ogrtač. Kakav ogrtač? Zašto ne treba mi? Ja se ovako oblačim. Ne, može to tako. Šta ne? Kako ne može to tako? Ja se ovako oblačim, pa ne mogu se ja oblačiti kao vi od 85 godina. Evo, obuci se da mi ne prljaš krevet. Hajde. Kuhu, šta je ovo? Da, ništa nema, mora tako biti da prljaš krevet, hajde. Zašto ovo da oblačim? Da se ne prlja. Da se ne prljam? Da se ne prlja, vidi kako si zgodna. I gde ja u ovome da idem? E pa sad lezi na krevet, ako hoćeš pa ostani tako. Da, eto, sad tako budi. Ali ovo je jako crvena boja. Crvena boja? Pa nemoj da izađeš napolje, ako te neki bik vidi potrčeće za tobom. Mnogo sam tužna, o Bože, gdje sam ja došla? Moram da spavam, a još nije pao ni mrak. Napolju je još dan. Šta da radim, legnuću u krevet, pa ću čekati mrak. Pao mrak. Šta je ovo? A zašto ti spavaš sa mnom? Zašto si legala pored mene? Pa, došla sam da te čuvam. Pa da ti ispričam jednu priču. Kako dolazu duhovi noću. Pa bojim se da se ti poplašiti. Tu jako puno ima duhova. Ali ti to nisi znao. Kakvi duhovi? Pa uđu kroz ključanicu. Pa ti sve idu oko kreveta. Pa zato sam ja došla tebe čuvati. Kad sam ja tu, ne boj se nikoga. A sad laku noć. Spavaj. Hvalila. Dobar dan. Gazde. Ček, ću ti ponovno. Drži, rekla sam, ne pomerimo. Hvala.
Dobar dan. Čekaj. Dobar. Treba mi apartman, da li imate? Nemamo. Imam. Ajde. Imam. E sad dosta. Dosta, sad si jedan kadar. Čak ja sama, čekaj. Čuti pa snimam. Stop. Stop. Jedi. Stop. Stop. Joj, gdje sam ja došla, majko bila. Ju. Šta je za? Šta je bila? Ja ne znam šta da radim. A ne, moj, pa čuti, upala si u kadar. Ponovo sad moram. Ajde, gasi. Ja moram da spavam. Pa ne to, samo...